Svi koji imaju kompjuter i koriste internet neće više morati da provode sate čekajući u redu za broj kako bi predali zahtev za izradu ličnih dokumenata. Na sajtu e-uprave.rs.gov od danas ima opcija za zakazivanje termina. Građani mogu da zakažu termine za predaju dokumentacije za biometrijska dokumenta za svaki radni dan u vremenu od 7:20 do 21 čas. Reč je o portalu koji je neka vrsta virtualnog šaltera, čiji je cilj da brže i kvalitetnije pruži uslugu građanima. Zakazivanje je potpuno besplatno, a moguće je zakazati pojedinačni termin ili do 5 lica za isti dan. Zakazivanjem preko interneta čekanje u redovima za lična dokumenta postaće ružna uspomena Novosađana. Hoću da uplatim, uzela sam priznanice pa ću vidjeti šta mogu da uradim. Verovatno sutra oko 2 u ponoći ispred vrata i čekanje. Ja znate da možete elektronski da... Znam, obaveštena sam jutro sa dnevniku, tako da je to jako dobro i verovatno će smanjiti sve ove gužve. Imam internet pa ću onda olakšati, mislim, i sebi i ovi drugi će se da olakšaju, jel? Jeste, dugo čekam, evo od jutra sa 7 sati sad završim. Posle registracije na sajtu potrebno je da tačno popunite sva polja i pratite jasno naznačena uputstva kako da zakažete termin i izaberete željeni datum. Preko interneta termin se može zakazati najviše 15 dana unapred. Portal je pušten nešto posle 12 časova danas. Uvidom u sistem i listanjem za sutrašnji dan, znači popunjen, ja mogu slobodno kažem da je sad sigurno već popunjen ceo sutrašnji dan, ali znači imamo još 13 dana sledećih mogućnost zakazivanja termina. Iz policijske uprave Novi Sad očekuju da će ovih dana biti velika posećenost sajta, pa apeluju na sugrađane da budu strpljivi ukoliko ne budu mogli da zakažu termin u toku jednog dana zbog mogućeg pada sistema.